Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo znak funkcije. Y je jednako x minus 6. Dakle, možemo da odredimo znak funkcije ne crtajući grafik ove funkcije. Tako što napišemo dakle, da će y biti veće od nule, onda kada je dakle, u stvari x minus 6 veće od nule. Odnosno, imat ćemo da je to x veće od 6. Dakle, za x veće od 6 funkcija će biti pozitivna. A bit će manja od nule ako je x minus 6 manje od nule, odnosno koliko x manje od 6. Sad naravno ovo možemo da provjerimo i na grafiku. Dakle, nađemo dve tačke. Prvo ću uzeti da je y jednako 0, a tražit ćemo x. Dakle, ukoliko je y 0, x će biti jednako 6. A za drugu tačku ću uzeti da je x jednako 0, pa je y jednako 0 minus 6, odnosno y jednako minus 6. To znači jedna tačka je, obeležit ću je sa a, dakle 6, 0, a druga tačka mi je b, obeležit ću je dakle 0 minus 6. I sad na y minus 6, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, to je ovde. Pa je ovo prva tačka naše funkcije, odnosno tačka B, a tačka A, dakle x je 6, a y 0, što znači da je to ova tačka ovde, dakle ovde je 6, pa je ovo tačka A. Spojimo ove dve tačke i dakle ovako bi izgledao grafik ove funkcije. Dakle vidimo da je ova funkcija rastuća i vidimo da za vrednosti x-a koji su manji od šestice, funkcija je dakle dole gde su negativni brojevi, pa imamo dakle ovde minus, dakle za x manje od 6 i funkcija je negativna, a za y veće od 6 funkcija je pozitivna, što vidite i da je slučaj ovde. Uglavnom, kada je rastuća, onda vam ovaj znak bude isti. Dakle, y veći od nule ako su vrednosti x-a veći od nule funkcije. I ovdje imamo manje, ovdje imamo manje. Dakle, ovo je slučaj kada je funkcija rastuća. Ajmo sad da vidimo. Dakle, funkcija je rastuća inače, dakle, kada na grafiku to izgleda ovako, kada je ovde oštar ugao i kada ispred x-a imate, dakle, plus, kada je pozitivno ovo ovde. Sad idemo na drugi primer. Vidimo da će ovde biti opadajuća funkcija, pa da vidimo kako to izgleda. Dakle, y će biti veći od nule ukoliko je minus 2x plus 5 veće od nule, odnosno minus 2x veće od minus 5. Kada imamo nejednačinu i imamo minus ispred x-a, znamo da se znak okreće. Pa ovde imamo x je manje od 5 kroz 2, odnosno ovo je x je manje od 2,1. A kada će biti manje od nule? Minus 2x plus 5 manje od nule, minus 2x manje od minus 5, x će biti veće. Dakle, okrećemo znak zato što je ispred x-a minus i kad delimo sa negativnim brojem, kod nejednačina znak se okreće, pa imamo veće od 5/2, odnosno x je veće od 2,1. I sad možemo ovo proveriti i na grafiku. Ajmo da nacrtamo. Dakle, uzimamo dve tačke. Prva tačka neka bude da je y 0. Dakle, to je ovo što smo sad radili. 2x je jednako 5, x bi bilo 5/2, pa je tačka A, u stvari, dakle, 2,1 0, a tačka B uzet ćemo kada je x 0, pa je y jednako, dakle, minus 2 puta 0 je 0, plus 5, y će biti 5, pa je tačka B, u stvari, 0, 5. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5. Ovdje će biti tačka B, a
2,1 polovina, 1, 2, dakle na polovinu, ovdje bi bila tačka A. I sad spojimo ove dve tačke. Vidite da je ova funkcija opadajuća, ovdje imamo tup ugao i sam, dakle, položaj ove prave ukazuje na to da, dakle, opada. Ajmo da vidimo znak. Vidimo da je gore, dakle, pozitivna u ovom delu ovdje. I vidimo da je u ovom delu gdje su brojevi veći od 2,1 polovina, vidimo da je negativna. Dakle, bukvalno bude obrnuto. Y je veći od nule za manje, dakle, brojeve od nule funkcije. I y je manje od nule za veće brojeve od nule funkcije. Vidite da sad idu obrnuto ovi znaci. To je sve za ovaj video. Pozdrav!